Dragi moji, ako ste mislili da ste sve probali, varate se. Zamislite slatke šljive, citrusnu svežinu narandže i bogat ukus čokolade. I sve to spojeno u savršen džem. 5 kg zrelih i zdravih šljiva oprati. Oceđene šljive očistiti od koštica. Šljive treba samleti na nekoj mašini za mlevenje ili seckanje. Tri lepe i zdrave pomoranđe dobro oprati, odseći im krajeve i iseći na sitnije komade. Komadiće narandže samleti sa sve korom. Po vašoj želji voće možete samleti krupnije ili sitnije. Mleveno voće staviti u veću posudu i dobro izmešati. Smešu staviti u široku šerpu i staviti da se kuva na tihoj vatri uz neprestano mešanje. Nakon pola sata staviti 2 kg šećera i nastaviti sa mešanjem. Kuvati do željene gustine. Pred kraj kuvanja ubaciti 100 g čokolade za kuvanje i kuvati još 5 minuta. Gotov džem sipati vruć u tople sterilisane tegle. Miris je neverovatan. Tegle dobro zatvoriti. Tegle je potrebno dobro ušuškati u toplu tkaninu i ostaviti da se ohlade preko noći. Ova kombinacija daje jako ukusan i aromatičan džem. Džem možete koristiti kao namaz ili kao dodatak raznim kolačima. Džem treba skladištiti na hladno mesto, a ukoliko nemate adekvatnu ostavu, onda stavite konzervas pre pakovanja u tegle.